Svaki ćemo... dan. Ok. Da. Pitanje za Dejana. Zamerio si Aleksandri što je dala cigaretu Irmi, a ne zameraš Sandri i Đedoviću što se druže sa Dalilom? Sandri i Đedović imaju pravo da se druže ovde s kim god hoće, nema šta ja da im zameram. Oni od početka realitija su dobri i sa Dalilom i sa mnom i sa Filipom i sa svima u kući. Kako kad si bio njih dvoje šutno zbog Dalile? Znači nisu bili tad dobri. Ne, nisam bio šutno. Rekao si ja ne mogu da trpim da vi nju vređate. Da, to je bilo tad. Bože, sačuvaj. Ispao sam glup. Druga stvar što ću Aleksandri se zamerim, nema šta da zameram. Ja znam njihov i moj odnos, kakvi šta oni pričaju sa drugim u tom, stvarno koga briga. Tu su u realitiju, tu su gde su, komentarišu, upućeni su sve šta se dešava, zato pitanja stižu za njih, zato oni imaju da prokomentarišu sve i ovde kada su novinari i njihovi komentari su relevantni zbog toga što su dobri i sa mnom i sa njima. A što se tiče Aleksandra, mislim ja sad tu nešto sad zamerio da sam ja ne znam kakvu neki problem napravio, nego jednostavno ne možeš posle vređanja odmah ustati i dati cigaru nekom kome vređa, to bi bilo kao da nju neko vređa ovde, a ja uzmem tom nekom dam nešto, bilo šta, pa makar i žvaku. Tako da nisam sad zamerio da sam zamerio, ali sam negde utefterio, znaš ono, šta treba, šta ne treba i ostale stvari. Imaš Jordanke i patike? Imam Jordanke i patike za odraz. Marko, evo ovo mnogima isto nije jasno. Pa nešto se pretjerano ne brinem o tome, ali eto tu sam da im objasnim. A to je da ja sam ovde u samom startu je vrlo jasno stavio do znanja svima. Kod mene je sve uvek jasno i precizno u samom startu. Kod mene postoje stvari koje mogu, postoje stvari koje ne mogu. Ja sam ovde u startu rekao da se ja ne opredeljujem za strane. Ja nit sam narod, nit sam gledalac, ja sam reality učesnik. Tako da se ja niti opredeljujem za strane u određenim trenucima, ne ulazim u neka prevelika prijateljstva u tom nekom smislu da bi mene povređivale reči koje bivši supružnici jedni drugima kažu. Tako da, što se mene tiče, može da zameri, ali sve će to ostati na nivou zamerke kao što on može da zameri. Ne može da utiče na tebe. Bože, sačuvaj. Bože, sačuvaj. Na mene pametni ljudi nisu uticali, a ne ovi ljudi ovde. Doduše, pametniji od mene jesu. Ali od njih nisu. Ti da si i Sande da se zarezivali u tom trenutku kada je se ono okrenuo od vas i rekao da ne može da trpi, ti bi se tad bilo lošimo do sve s Dalilom. Da. Vi bi se verovatno rekli je prekrićemo. Da ste hteli da slušate. Ne, ne bih rekao nikad takvu stvar. Da ste hteli da slušate. Ne, ne, da, to da. Ja ne bih prekinuo nikada nikakav kontakt ni sa kim, ni zbog kakvih neizmirenih računa, izuzev u odnosu sa mnom. Pa evo ja se, evo Anđelo i Mensur imaju neka koškanja, neke priče. Ja se družim i sa Anđelom i sa Anđelom i sa Mensurom. Meni te stvari, niti ko meni, mislim, ne sme, nego ne može meni takvu stvar da zameri, jer će dobiti povratnu informaciju. Svako ko bi me stavio pred izbor takvog tipa, zna da ja nisam tip osoba. Ali Milane, kod mene je sve jasno i precizno. Ja sam u samom startu rekao neke stvari. Kada je sve to krenulo, ja sam rekao da meni ne pada na pamet ni na čijoj strani da budem, jer ja nisam neko ko će da bira strane. Ja pričam šta mislim, šta želim. Ako oni hoće, oni mogu da budu na mojej strani. Meni oni nisu zvezde, meni oni nisu bitni. Kome su bitni, to je druga stvar. Meni oni nisu zvezde, nisu mi bitni. Nije mi neko imponovanje nešto da se družim sad sa njima, pa sad da moram da se opredeljujem na bilo koji način, tako da će to kod mene uvek tako ostati. Niti se opredeljujem, niti ću se opredeljivati. Kako ko bude bio sa mnom, tako ću ja biti sa tim ljudima. Svađao sam se ja ovde u određenim trenucima i sa Dalilom, svađao sam se u određenim trenucima i sa Dejanom, raspravljao sam se sa Filipom, tako da ne može Dejan da utiče na bilo koji moj odnos u kući, kao što ne može ni Dalila, kao što ne može ni Sandra. Razumeš, prosto to su neke stvari. Znaš, sad da smo, vidi, to pitanje bi bilo ekstremno razumljivo da smo mi neki prijatelji godinama ili da smo mi neki prijatelji s polja ili da smo se mi napolju družili. Mi smo ljudi ovde koji su jedni drugima izgovorili najstrašnije stvari od kurvo, rekla si za tatu ovo, rekla ti drugarica za mamu ovo, genetski otpad u smradu, izrode i ostale stvari, tako da za tako neku vrstu poštovanja nekoga s kim si prijatelj, mora da prođe neko vreme, a i moraš da osetiš u stvari da ste prijatelji. Mi se ovde i suviše kratko družimo da bi se gledali kao neki veliki prijatelji. Šta sam ja ovde 4,5 meseca, 5 meseci u dobrim odnosima s ljudima, za ta 5 meseci se stvarno ne sklapa prijateljstvo, bar ne u mom sistemu vrednosti, da bi meni mogu da zasmetaju neke stvari, ali da bih se ja opredelio, da, opredelio bih se kada bi zaista moji prijatelji bili u takvoj situaciji.
Razumeš, kada bi neko s kim se družim godinama, neko povredio tog nekog, e onda bi ga ja gledao ovaj, vrlo... To si sam rekao sto puta, da tvoji prijatelja, partneri ne mogu da budu tvoji prijatelji ukoliko povredi tvoje prijatelje. Normalno, ukoliko povredi ili ukoliko raskinu. Ja nemam šta s tim ljudima da pričam, ni da komuniciram, ni da tražim, jer to nisu... Posebno ako je tvoj prijatelj bogatiji. Jer su, znaš šta, pa da, jer su prijatelji, jer su partneri... Partner ili partnerke mojih prijatelja, vrlo promenljiva kategorija, to su stvari koje, ovaj, kako se zove, kada prestrane strast i fućne polni organ, znaš, se zameni. Tako da, to su stvari koje ne mogu da utiču na moja prijateljstva, s moje strane. U svojim prijateljstvima, generalno imam takvo iskustvo da nisu mogli ni sa drugih strana, zato smo i prijatelji. Dan danas, ovo je... Ajde, čemu i Aleks, pa ćemo dati reš Sandri. Aleks, je li tebi čudno? Ma, Milana, znaš kako, ovaj... Meni je ta situacija oko te cigarete stvarno jako glupava ispala. Dala sam cigaretu kao da sam uradila ne znam nije šta. Ja niti se družim s Irvom, niti bilo šta. Ovaj, ali ga razumem da nije prirodno da ja sad njoj dajem cigaru, a ona se tu raspravlja sa njim. Itd. Ali ne smatram da je sad Irma neki toliki neprijatelj. Dejanu da je ona toliko strašan, da je ona neki opasan reality igrač, pa sad oni se tu raspravljaju. To su neke ogromne svađe i tako dalje. Irma priča pa priča. Ona se meša u sve. Ovaj, sad on Đedovića i Sandru gleda na neki poseban način, mene na neki drugi način, njima ne zamera, eto, ovaj, te neke stvari, meni očigledno zamera. Ali... Da, možda da je u vezi s nama, to bi imalo logike. Da, ovaj, eto, ja sam ipak devojka i logično je da ćemo smetati to. Ja sam rekla, ja niti pijem kafu s Irvom, niti se ja družim s njom, niti bilo šta, ovaj, to neće doživjeti od mene, eto, dala sam joj tu cigaru. Više mi žena ni ne prilazi, niti bilo šta i mislim, eto, to je to šta da kažem. Okej, hvala ti. Sandra? Kratko ću, Milane, pa mislim da sa Dalilom sam u dobrim odnosima i retka je sa kojom sam se svađala ovde i da se nismo nikada uvredile u smislu psovanja, ne znam, vređanja majke, ovog ono. Da li sad pijemo kafu, provodimo vreme ona kod mene na krevetu i ja kod nje? Ne. Tako da i to mi je malo... Neprirodno bi mi bilo, jer generalno u bilo kakvoj sada nastane svađa između njih dvoja, ja ću svoje dobro poznate prisrstvati, naravno stane na jednog stranu. Eto, razlikujem se. Naravno, razlikujemo se Đedović i ja po tom pitanju. Ne ispadne da ti kopiraš samo Đedović. Da ne ispadne. Tako da, u svakom slučaju bi stala na Dejanovu stranu, ali ja sam dobro poznati pristrasan čovek. Sa Dalilom, mislim da sam dosta, kada je u pitanju taj odnos, pa ne ja žrtvovala, ne mislim bukvalno, ali uvek sam stala na Dejanovu stranu, kada je se Dalila svađala sa mnom, napadala me, ćutala sam, baš iz razloga u toj momenti, jer je to njega povređivalo, tako da što se toga tiče, ja sam negde svoj stav od samog starta rekla. Da li sam sa Dalilom u dobrim odnosima? Da, jesam. Da li ću ostati, ako ovako se nastavi? Da, hoću. Da li ćemo sada mi da pijemo kafu i družimo se kao dve najbolje drugarice? Ne. Samo malo. Nesore? Dobro večer, Milane. Pa znaš kako, ovako ja